Majka plače kada vidi u šta sin joj se pretvorio. Otac plače kada vidi zbog čega rat je vodio. Bog plače kada vidi šta je stvorio. Pa hoću da ga pitam da li sam uzalud se molio. Pljujem krv na pločnik, kiša spira trag. Bio sam u paklu, ruku pružio mi vrag. Sklopili smo pakt, moja krila su izgorela. Imao ih pre nekad kada me je volela. On mi priča iza leđa ali neće me oboriti. Bio je moj brat ali sad ću ga pokoriti. Osveta je jelo koje jedeš kad ne postiš. Ja hoću da je obilno pa poješću i kosti. Varao sam svetice da jebao bi grešnice. Krenuo sam na pičke i stegao sam pesnice. Mnogi su mi dužni, krijem spisak ispod jastuka. Dolazi to vreme kada istok nastupa.